Dobar dan. Pozdravljam vas uživo iz studija televizije Zona Plus, subota 16 časova. Ovoga puta uživo, za razliku od prethodne subote i moram da vam priznam, više volim da radim uživo emisije zato što se nekako više potrudim ili valjda to subjektivni osjećaj. Ali kad vam dođe gost koji vam je, kako ja ono rekoh u najavi na društvenim mrežama, kolega, drug, prijatelj, kritičar, podrška i čovek sa velikim Č, onda nema mnogo razloga da tu bude neke pozitivne treme ili posebne pripreme. Moj današnji gost, Vanja Bulić, dobar dan. Šti ne da molim te ovaj? Da vidim da sam živ ovaj. Kažu, jel to? Dakle, počne tako, ovaj, ja mislim, ja okrećem se, znaš, o kome pričam, znaš. Nije ovo bilo kurtoazno, ovo je bilo Pa dobro, nije iskreno. kurtoazno da se poznajemo, da ti pomažem, da ti uvek kažem kad treba nešto, pitaš ovakve, onakve emisije, to je istina. Pa Ali jeste i... ono, dobro. Volim Ali, da ajde da ti verujem. pitam, volim da pitam, a volim i da uslišim Naravno. svaku kritiku. Pa, dobro, To je produktivno. lepo izgledaš. Vi žene volite kad vam se to kaže. Volimo nego kako. Dobro. Hvala puno. Molim, molim. E, šta je interesantno? Kažu oni koji nisu videli na Facebooku i na društvenim mrežama najavu, kad obično me pitaju tako, ili ljudi na ulici, poznanici, ko je gost u ovoj emisiji. I danas kaže Vanja Bulić, kad većina njih opet. To znači dosadno. To me je iznenadilo. Ja ni uopšte nisam shvatila u tom kontekstu, hoću da kažem da mogu da se pohvalim sada da je A, emisija dobro. gledana. Dobro. Reku, ljudi znaju da vi opet dolazite, a ja se juče šalila na poslu, kažem, sutra je Vanja Bulić treći deo. A, da, i to je tako. Znači, dva puta je bilo dosta. To je normalno. Pa to ti je kao Dejan Stojiljković, ovaj vaš sugrađanin, koji je sad radio knjigu o Nemanjićima, samo izlazi drugi deo, pa treći deo. Znači, tako treba. A posle toga će biti Sveti Sava, pa opet neki drugi junaci i to kako već ide. Inače, ja sam u Nišu povodom filmskog festivala. Prošle godine smo isto povodom toga bili, ovaj, Jeste. tako? Tako da se radujem Nišu. Ja znam kad sam gost pa me pitaju gde bi volao da živim, da bi mogao negde sam Beograd. Ja uvek kažem u Nišu bih jedino mogao posle Beograda, ali to nekako mi Beograd tu ima dušu, grad ima dušu neku posebnu, možda i zato što sam bio ovde u vojsci, da i to znam i dolazio sam kao dvojkač protiv studenta i jedno vreme sam trenirao s njima ovaj, na Šivari i sad tačno kad prođem onaj deo kafića, onaj lepi deo vaš ulicu, onaj glad, tačno kao da sam u Knez Mihajlov. Malo se jezik razlikuje. Malo više. Ne, jezik je isti, samo je reč u akcentu. Evo, ovde se govori pevljivije, znaš, onako. Ovaj. Do duše, devojke u Beogradu isto pevušće kad govore, one su mazno, onako. I one su beograđanke. Ovde je i drugi temperament pa, i možda je malo toplije, možda sam ja subjektivna sad pa nije merodavno ne, da južnije ja sve pričam. Toplije, to? Molim? Južnije sve toplije, to? Toplije, toplije, mislim na emotivnu stranu. Pa, znaš što ima nešto, uvek je to, kad neko dođe u neki grad, uvek postoji opasnost da stekne pogrešnu sliku ako se kreće samo na jedno mesto. Ako je ovo, dakle, od stare Srbije, da bi došlo do centra grada hotela Ambasador, tako veš, taj deo pored kafića, čovjek bi stekao utisak da je ušao u najsrećniji grad na svetu. Međutim, verovatno nije tako kada odeš malo ovaj, u predgrađe ili malo odeš na periferiju. Ali verovatno kad se pomeša jedno i drugo, onda pretpostavljam da se dođe do neke lepe slike. Ali i nije prava slika o nečemu samo ovaj, družiti se s mladima. A ovaj, stvarno, ovaj deo, vaš centar grada je stvarno ono jedan onako erupcija mladosti i lepote, ono što si rekla malo. Jeste. Par reći samo o filmskim susretima, Aha. večeras otvaranje. Večeras, Vi ste opet angažovani. Šta očekuje Nišlije? Ukratko. Pa ja tu radim ono scenarija za, ali scenarija za večeri na tvrđavi. Znači to je ono, to je slično, onako, kako bi se to reklo, ono najave čiste koje ti si radila 2 godine. Pa znaš, tu nema mnogo ovaj, izmišlja, tu si znam treba da najaviš ko će biti, ko će izaći. Naravno i to može da se kaže na ovakav ili onakav način. Ti si šarmantna voditeljka, ja sam volio da te slušam svoj tekst, jel? Vidjet ću večeras kako ti je, večeras su glumci.
Glumci obično kažu da nisu dobri voditelji. Zašto? Međutim, gledao sam ove kolege, bračni par Nedović i Cino, su fantastično odrađivali tekst, oni su očigledno mnogo dobro poznaju, vjerojatno rade i estradu, ja ne znam, ali pretpostavljam se pojavljuju i u estradu. Ako su u braku koliko, 20-30 godina, pretpostavljam da je to... Znači, brak je estrada, dobro, nisam znao, morat ću žene da kažem. Zato si ti pobegla sa estrade. Pa da ne ulazimo u te dobro, priče sada. Dobro, idemo da suviše privatne. 12 filmova će biti prikazano u zvaničnoj konkurenciji, ima još filmova u bioskopu Kupina. U nezvaničnoj konkurenciji večeras je, prvo je u 19 časa zone koji vole da prisustvuju nekom glamuru. Prime u gradskoj kući, tako se kaže, kod gradonačelnika, u 7 sati je, dolaze i članovi žirija i glumci koji će biti večeras, Lazar Istovski, među ostalih, koji je dobitnik nagrade Pale Vujčić za životno delo. A tu je Sloboda Mićalović, koja je predsjednica žirija, Kalina Kovačević, Tasa Uzunović, i troje su članovi žirija. I bit će glumci iz dva filma koji će biti večeras prikazani. A mene posebno interesuje film Dnevnik mašinovođe. Film u kojem režirao ga je Miloš Radović, a Lazar Istovski igra glavnu ulogu. A taj film već dobio dve nagrade na festivalu u Puli i na festivalu u Sarajevu, znači u regionalnim festivalima. A to se već događa. Prošle godine ovenčan najvećom nagradom u Puli bio film Bit ćemo prvaci sveta. Dakle, da i Srbije i dalje idu dobre filme, makoliko mi pričaju da smo nezadovoljni ovaj produkcijom. I to je film koji je prošle godine bio prikazan. Ja koliko znam, između dva festivala je snimljeno 14 filmova, što nekad nije bilo i u srećnije vreme. Ma koliko se priča da para nema, neki entuzijasti kad imaju neki projekat, onda jure pare za film. Ali tu ima jedan opet, jedan mamac koji je vjerojatno glavni uzročnik što nemamo izuzetno dobrih filmova. A to je što ljudi čekaju po 10 godina na film, reditelji. Pa kad dođu do para, onda realizuju i svoj scenariju. Onda su kompletni autori. Pa su onda, ja mislim da je posljednji film u kojem imaš 10 ljudi na toj listi tamo, među onima koji su radili scenariju, da je to lepa sela, lepo gori. Imaš nekoga po čijoj ideji, pa onda po reportaži, pa onda po prvoj verziji scenarija, pa onda imaš dramaturga, pa ove ljude koji su radili, opet bili glavni i pisali scenariju, pa onda imaš čovjeka koji je radio dijaloge i da ti ne priča sve. Danas je to svedeno uglavnom na dva čoveka da bi se na neki način obezbedio sebi financije za neki period dok dođeš do drugog filma. Ali dobro, i još je nešto lepo što treba reći da je grad Niš, da ga nije bilo ove godine, ne bi bilo ovog festivala. Jer pošto je Ministarstvo za kulturu dodelo 400.000 dinara samo festivalu, a prošle godine, ne znam tačno broj, jer znam da je milion ima, pa da li je dva ili tri, ne znam. I bilo je već pitanje šta može za te pare da se uradi sa festivalom. Da to bude glamur, da dođu gosti tu kao što dolaze stalno. Imaš neke ljude koji nisu direktno učesnici na festivalu, ali su ljudi koji su zadužili festival, koji su godinama bili. Imaš recimo glumce koji nemaju film na festivalu, ali su gosti festivala. I onda je to pritekao grad Niš, to stvarno treba skinuti kapu. I urađeno je sve da 51. festival Filmski susret u Nišu bude održan, i da ne bude ništa manje glamurozan, ako ne i više nego festivali koji su bili poslednjih godina. Za ovih godinu dana, koliko se nismo videli u emisiji Život preko reda i uopšte u Nišu... Ti mlađa godinu dana, ja stari godinu dana. Šta se još desilo u životu? Čujem da Bog nema auto. A nisi znala? Nisam. Iskreno, nisam znala i baš mi interesuje šta ima novo kod vas. Pa, ja uvek između dve knjige u kojima je glavni junak, ovo je Novak Ivanović, u kojima je glavni junak s imenom Novog pečata, Jovanova zaveštanja, Dosije Bogorodice i Tesine pošiljke, uvek imam po zbirku priča, nešto što ja pišem godinama, tako da je meni u negde početku juna izašla knjiga koja se zove 20 priča, knjiga se zove Zašto Bog nema auto. To je 20 priča o odrastanju u Beogradu, u kome će se pronaći naravno svi ovaj. Nekad smo bili mnogo slični jedni drugima, pa ono, znaš, kako ono kaže, Niš radi, Beograd se gradi, ili ovi kako su govorili, na Kosovu Trepča radi, Beograd se gradi, jel? Zašto taj naziv? Pa, zašto Bog nema auto? Pa, prvo što je intrigantan, svi me to pitaju zašto Bog nema auto. Pa prvo da je Bog izmislio auto, on bi izmislio parking mesta, tako, da bi mogli da parkira kolo. Onda druga stvar, kad ideš unazad recimo one slike koje su radili pećinski ljudi u pećinama, su crtali
Ti nigde nemaš onog lovca koji kao na safariju iz kola juri mamuta, je li tako? Zašto bi se zamarao da trčiš da ga mamut stigne? Znači da auto nije bio tada bog i stvarao isto vreme sve. Ne verujem da sad će stvoriti nešto novo, do duše možda je uvalio čoveku u glavu nešto što stvara, Božo promišlju, ali neću da razmišljam o tome na taj način. I onda, ja sam napravio tih 20 priča koje su lepo podsjećanje na odrastanje. U stvari, to je priča o detinjstvu, o tome kako smo postojali samosvesni ko smo, šta smo i kako prvi automobili, znaš, to su bili službeni, pa ti direktori razni imali Mercedese, a i koji onda sam pričao komšijama koji su dočekivali, tipa onda kada je bilo vreme, ko je najbolji auto na svetu, najbolji je službeni auto, naravno, neko što je ništa bez anticipa firme, ali tako. Pa onda imaš ono divno kad su došli automobili, pa kad skupiš pare za neki polovan, ali ga ovaj domaćica ukrasi, pa imaš ono lepo neštirkane zavesice unutra, pa imaš papuče ispred kola. Pa onda vreme, kad smo svi vozili zastavi na kola, i onda se, nije bilo prestižno ko ima Juga, da li je crven ili plavi, nije bilo prestižno kakav ti auto, ovaj, radi u kolima. Sećaš, imamo svi iste automobile, ali ovaj, sjeća se ispred, to je vjerojatno i kod vas bilo u kafićima u centru, kao kod nas u Knez Mihajlovoj, gdje nije bila pešačka zona nekada. I onda svi sede i onda ovaj priđe automobilom, otvori prozor i sve snage pusti muziku. Ovi pogađaju da li je Pionir, da li je Tehniks, koja je sad nova marka, znaš i ono. I onda ima tu, ima mnogo duhovitih priča, ja sam tu uvukao i svoje roditelje i komšije. I naravno, posljednja priča mi je ponovljena iz knjige, samo na drugačiji način, iz knjige Muškarac u izvesnim godinama. Naslov priča se zove Beograđanka za volanom. To su ti ovaj... Tu će se prepoznati sve žene i tu će svi muževi prepoznati sve svoje žene. I to zvuči intrigantno. Pa to ti je kao Andrija i Anđelka, znaš. Dok gledamo Anđelku, svi vidimo deo svoje žene u njoj. A vi, vjerojatno, žene vidite sve u Andriji Navčora. Dobro, bre, Anđelka, šta to radiš? Prepoznajete muževi. Ima tu mnogo identifikacije. Da. Mnogo prostora za identifikaciju. Ali pazi, moja žena je stvarno majstor. Ja sam imao bubu na početku. Ona je 26 puta udarala bubu. Ono na parkiranje uglavnom, ili kad me javi na poslu, kaže, reci ova je Dragička, ili je udarila kola, ili je kupila novu bundu, nema treće, znaš. Njoj je Dragička jedno i drugo. Ili zove me, kaže, reci Dragička, kaže, Dragička, kaže, udarila sam Ljubu Tadića, joj, što je bilo? I zašto, kaže, što je njegovim glasom, je više, pobogu, ženo, znaš kakav, a njemu, pobogu, čoveče, vidi kada sam luđa od njega, kaže, uđe u kola i ode. A ima interesantna njena priča, ovo je to ste vi žena, jel? Ode kod drugarice na džakanje u Železnik, to ona ta. I ode, vrati se nazad, uđe u kola, ubaci u rikverc, udari jedna kola od pozadnje. I sad izašao na čovjek, drži se za glavu, samo to dvoje kola, nigde ništa nema. Kaže ona njemu, jesi ti bio tu, kaže, pre dva sata? Kaže, nisam, eto vidiš, kaže ona. I uđe u kola, kaže, gledala sam ga u retrovizor, na čovjek, kaže, samo staje ovako i češta se po glavi, nije znao šta mu se ovo dogodilo. Tako da su to, ja volim takve priče, kao što mi ovaj blizanci, kako sam gajao blizance. Dakle, ja volim, u sve vežem, ubacujem ovaj porodicu, odnose porodične i nešto mi se jako lepo dogodilo ovih dana. Pre 10 godina sam, Dragan Erić je bio reditelj, ja sam scenarista serije Drugo stanje, koja je rađena za ovu produkcijsku kuću Powerhouse, koja je radila Bilu Jelena, ako sećaš Jelena Ovazna. I onda kad je propala televizija BK i Powerhouse je otišao u stečaj. I otišla je serija koja nije prikazana. Prikazane su samo tri male epizode, znači od 24 epizode. I to je, evo, 10 godina stojalo tako zarobljeno u firmi koja je po stečaju. I sad, pošto je firma totalno ugašena, ceo materijal je predat arhivu ove kinoteke. Ali ima nade? Ne, sad smo dobili papir da možemo ja i reditelj da to uzmemo iz kinoteke i već smo se dogovorili ko će biti producent i naravno, pošto se briše sve ko je pre toga bio, jer nema nikakvih potraživanja od strane poverioca, niti ima obaveza prema poveriocima i tako snimljeno. Znaš koja je radnja? Muškarac koji ima, dakle, ovo blizance i jedno starije dete, sad već blizanci imaju 12-13 godina, koji su đavoli, gimnazijci, znaš kakvi su blizanci, ovaj stari studira medicinu i žena mu se porađa i on je šalje na porođaj za četvrto dete.
I ta 4 sata dok se ona ne porodi, tako počne knjiga, 0-0-0, pa za 0-0-0, 10 minuta. Šta se sve događa za to vreme? Tu su rodbina, rođaci, stričevi dolaze sa Mokre Gore, dolaze sa ovi, sa trubačima. Ima Ludo kuma koji igra, ovaj, Vujke igra kuma zvrknutog, ovaj, Dragan Vujić Vujke, a mene u stvari igra Boda Ninković, a moju suprugu Anita Mančić, mog oca igra ovaj, Bata Živojinović, ja mislim da je to najbolja Batina uloga, vidjet ćete, to je božanstveno. Između ostalih, tu Seka Savlić igra zvrtlu tu razrednu, ove dvojice blizanaca, ona igra sa njima futbol sa svojim džacima. Mislim, to je umiranje sa Sekom što ona radi. A oni su za to vreme napravili kladionicu u školi, šta će roditi njihova mama. I kladionica ima, sad svi se klade, kvota je, najveća je kvota na sedmorke, kaže. Tu, ako rodi sedmorke, onda je jedan, prvo ne znam koliko. I onda i razredna tu isto, i razredna sad interveniška, da ako možete, molim vas da sredite, da dobije četvorke, ja sam, znate, ja sam se kladila na četvorke, pa ako treba i podelit ćemo za. Tako da mislim će biti lepo, negde, pretpostavljam, bi sad počela ta postprodukcija, pripremanje, međutim, tu je snimeni film. U stotak imamo i film, imamo seriju, imamo poseban film, seosku priču unutar cele priče. Za koliko vremena možemo to da očekujemo? Pa ja mislim, od nove godine, verovatno će negde krenuti na nekoj televiziji. A je sad, koja je ova produkcijska kuća, zavisi s kim će se dogovoriti, jer u ovom trenutku se samo u Srbiji snimaju 3 nove serije. To je nešto neverovatno. Počela su snimanja, čuo se pripreme još 2 serije, i ova naša će se računati kao nova snimena, tako kao da je juče snimena. Eto, tako je ovaj... U stvari, sve porodične priče su isti, mislim. Ali taj naslov Drugo stanje ne govori o drugom stanju žene, nego o drugom stanju muškarca. Koji kad pošalje ženu, ako je normalan muškarac, on mora da osjeća sve ono što i ona osjeća. Prvo tih 9 meseci mora drugačije da se ponaša, ne ide na treninge, ne igra karte s prijateljima, osjeća mali stomač, čisti, vežba, da diše zajedno. Ukoliko empatije ima. Jeste, evo ja sad radim jednu knjigu za Vukotić Medija, baš i ovdje pišao sam tekstove, danas sam pisao tekst o Lanetu Gutoviću. Ima 44 ličnosti, knjiga se zove Šmekeri. 44 muškarca koji su na pravi način šmekeri, oni što se bavaju u životu. I onda se tu došla priča o Bobi Živojinoviću, kad smo ovdje spomenuli porođaj. Bobe prisustvovao porođaju svoje supruge Lepe Bebe. Ima i snimke napravi, on je zajedno s njom disao na glas. Ona se sve vreme drala na njega, naravno, pošto kako to ide, znaš kad se... Pa, znam. Ja sam čuo da je moja žena mi rekao da si ti bio tamo, ja bi te udavila. I govorila sam mi da si svinja i da si šovinista. I vidiš šta mi je uradio, što se on ne porađa, nego ja ovdje. Ali dobro, to je ovdje sve normalno. Tako da je, to je jedna divna priča o muškarcu u drugom stanju, a ova Boda briljira, Boda Ninković. A ova dva blizanca koji imaju 13 godina su momci, sve vreme govore, isto vreme govore, znaš, pokrivena druga, a toliko su lepi, slatki, sad su neveć dečarci od momci od 23-24 godine. Je li tako i u realnom životu? Pa da. Vaši glavni akteri, blizanci, kako se rade? Oni sad imaju 32 godine. Pa moji blizanci su sad veoma ozbiljni ljudi. Koliko godine imaju? 32. Ovako, jedan je savezni selektor pionirske reprezentacije Srbije i selektor univerzitetske reprezentacije, ženske da je. A ovaj drugi je selektor muške univerzitetske. I sad, pošto je ženska otišla na prvenstvo Evrope, a ova se nije kvalifikovala muška, pošto je Niška univerzitetska pobedila Beograd, ovaj je pozvao ovoga brata da mu bude pomoćni trener, da bi mogao da ga... da rukovodi njine. Dođe i kaže, neću. Dođe, kaže, neću mnogo da te zezam. I tako, išli su zajedno u Zagreb. Ali to je interesantno, tu u Zagrebu. Oni svake godine idemo u neki turnir u Zagrebu i uvek se vrati puni utisak. Oni kažu, su sportisti sasvim drugi ljudi. Što je istina. Razumeju se tamo i kaže, divno se druže. Kaže, čak je sedao sa nekim navijačima, Dinamo, Bad Blood Boys, kao se Blue Boys. Kaže, on su te Tovinar, Dinamo i sve, oni sasvim normalno, kaže, razgovaraju s nami o Crvenoj zvezdi, o Partizanu. Prema tome, sve ovo što nam se događa, sve te trovanje od strane politike. I kad izlude ove neobavešteni i ovaj manje obrazovani deo narodu, nam se događa ovo što nam se događa. Baš tako. Ali dobro, ima nade kad čujemo da tako postoje neke... Pa, znaš šta, ali uvek... Neke grupe ljudi koje odolevaju. Jel imaš ti uvek, najgore stvari se događaju preko estrade i sporta, tu se vidi šta će biti. Ako su u estradi i u sportu, vidi neka promjena, a čini mi se da je promjena na bolje.
U Sportivu sad smo igrali ovo sa Hrvatima, izgubili, znaju koji smo mi ruka pružena na polju. A sjeti se pre 1995. nisu hteli da ostanu na tronu kad smo mi osvojili Evropu, imamo su otišli. Znači da se tu menja nešto, onda njihovi pevači dolaze kod nas, naši idu tamo. Ali šta ćeš, uvek ti pred izbore i ovde i tamo što je najgore. Jedna moja prijateljica sad bila u Dubrovniku i priča ono što naši političari pričaju jedne drugima, nije ništa što tamo rade. Zašto sve optužuje jedne druge. I to tako, bez pokrića možeš da optužiš čoveka da mu kažeš šta hoćeš i nikom ništa. Nažalost. A kad govorimo o estradi, kad se setimo one zabave miliona, kad sam bila mala... Misliš da li me sramota ove što sam to radila? Ne, ne. Nego sam htjela prosto da pitam, pomenuli ste estradu. Ako pogledamo današnju situaciju, kako biste vi ovako kritički... Da, da. Kad napravite jedan osvrt iz ugla tad kad ste radili zabavu miliona... Da bude preozbiljan ili ne? Možda bude baš onako... Pazi, prvo sve što nam se događa danas na estradi, to je politički projekat iz kraja 80. godina. Tada je se krenulo nešto da se kroz estradu na najpogrešniji način probudi neka nacionalna svest. Dakle, oni su hteli omladinu koja je okrenuta zabavnoj muzici i rock'n'rollu, dakle, omladina koja nije sklona incidentima i ostalom, da ih prebaci u nešto drugo. I onda su iskoristili ljude koji su nekad bili u rock'n'rollu da im budu producenti. Tako se taj turbo folk je nastao. Ti imaš sve zvuke pop muzike i folk ovoga rock'n'rolla unutra, ali je narodna muzika s nekim izvrnutim rečima. I sad ti u narodnoj muzici idu u kafiće, voze BMW, kupi Mercedes, džip, sećaš se ono sve. Nešto najgore što postoji u našoj muzici, ali je ispalo da je to jedini naš proizvod koji je prodavan u zemljama Balkana okolo. I najtraženija je ta naša muzika. U Bugarskoj znaju sve te naše pesme. U Rumuniji također, u Hrvatskoj umiru za to. Kad bi Ceca otišla u Hrvatsku, nego postoji nešto drugo, ne sve zbog supruga i onog ostalog. Ja mislim da bi ona iz dana u dan punila stadion Maksimir tamo. To mogu da potpišem sad. Kao što kad sam upoznao jednog čoveka, pevača, ona je Sandi Cenova, ako znaš što je pevač čoveka. Da, naravno. Upoznali smo se u Vršcu, ja sam trebao da ga vozim, nismo znali pre toga, bila je neka dodela nekih nagrada. I onda idem sad, ne znam šta pričam čovjeku i počeo šta se gleda kod vas. On kaže, ja sam Ćuti, ja sam gledao jedan fantastičan vaš film i počeo, kaže, lepo se, lepo gore. A kažem, ja sam radio scenarij za taj film. I on u tom trenutku počeo da govori monolog, sve dijalog iz tog filma. Kaže, ti znaš da imam deset drugara, nas je nađemo se i pričamo, kaže, dijaloge, govorimo dijalozima iz filma. Znači, da postoji nešto što ne može da se zabrani. Da se opet vrati za ono. Tako je ta muzika, onda sećaš se da je produkcija Pink odjednom ušla u nešto što je kao pop muzika, što je najmanje pop muzika. To je pop folk, to je u stvari folk pop, u stvari, bez onog krvi to rekao. I kad imaš pesmu koju neko peva, a po sredini u Šforšpilu imaš najgoru muziku, samo što ne čuješ zurla. I zato smo došli do ovoga danas da imamo muziku koju, kad smo kažem, smo prepoznatljivi u svetu, ali... Prepoznatljivi smo u svijetu zato što nas taj svijet poznaje po tome, a ne prema nekim drugim osobinama. Prepoznali smo onome što se događalo od 90. godina i, nažalost, po onome najgore što se događalo od 90. godina. A tu je i ta muzika, i taj turbo folk, i 200 na sat, i ono... Pa tad je u stvari sve i krenulo, otprilike. Jesi, strašno se ljutim na moje decu, imaju s vremena na vreme, imaju te, kao nostalgične večeri, muzike 90. godina. Ja njih pitam, pa šta je lepo to je? Pa kažem, ja sam se ponovno, pa kada vi znate, kažem, kako je ta muzika nastajala, da su vaši vršnjaci tada odlazili i vraćali su limenim sanducima odlazili. Ja ne mogu nikada zaboraviti, dolazi Bora Drljač u emisiju koju se ja vodio Europink i ima novi hit, znaš, Bora kao sveta, šta je, kaže, plači mala, plači, ostao se vrači, i smeje se i peva, znaš. Ja kažem, pa ne mogu sad direktno u emisiju, kažem, Bora, pa to je najtužnija srpska pesma. Kako, kaže, lepo, kaže, zašto ta mala plače? Pa zato što su Srbije udarile sankcije Republici Srpskoj i ona se nalazi na granici, ove ne daju da prođu kamioni iz Srbije. Njen momak ne može dođi u Srbiju zato što Srbija udara sankcije svoje braće. Ko je još ulazi u analizu pesme? Ne, jeste, ali treba da znaš zašto je tako nastalo. Ali to ti je najvažnije, znaš, ja ne mogu... Srbi su uopšte čudan narod. One godine kad je uhapšen Karadžić i taj dan je isporučen Hagu. I sad sam ja bio neka somovijada, ja promoter somovijada, znaš, na slici som i ja, iz drugih kada Bulić je levo, znaš.
na slici da u novinama da se ne pogreši, znaš. I onda se to bio u nekom hotelu i došli su neki ljudi, neka firma. Pazi, Karadžić je u zatvoru. Ovo govori o nama. I oni peve prvo onako tužno dok nisu malo popili. E, kad su popili, da su se zagrlili. I peve, glavni im je stih bio neka izvole, neka ne izvinu svi da ne bude bivi. Karadžiću izađi iz rupe da te Karla poljubi u... Da ti ne kažem šta. Sad pazi, čovjek je tamo uhapšen u zatvoru i ovi sada seire kako su tu smislili dobar stih da zezne s Karlo de Ponte. Eto, to smo ti vidi. Ali naravno ima i ono lepše. Evo, mi smo i ovo što smo na olimpijadi, jel tako? Da. Mi smo i na olimpijade mladih koji donose ovaj medalje i sa hemijskih takmičenja, hemičara, fizičara i društvenih nauka. I to je Srbija i nažalost o tome se manje piše, ali da će Bog. Manje se piše, ali ima nade. Ja sam umeđu vremenu promenila neku poslovnu sferu, odnosno resor. I baš me interesovalo koliko u današnje vreme polažemo na obrazovanje. Ima nade kad pogledam koliko je grad Niš, da kažem, uložio u decu koja su talentovana. U smislu da te dece zaista ima. Nisu na margini. Ba nisu na margini. To je i kad govorimo o nekim uspesima na međunarodnim takmičenjima iz obaveznih školskih predmeta, kada je reč o sportskim takmičenjima. Ima nade. Ima nade, zaista. Ali znaš šta je tu problem, ono što ti uvek kaže, ima nade, a sa zemljom, da li će otići? To je uvek. Pazi ti pametno dete kad iškoluješ. Pametno dete, podrazumijem, nije samo pametno u oblasti po kojoj je poznat, je li tako? Nije samo dete koje čita i šire. I on zna da taj neki mladi hemičar, dakle njegovih kvaliteta, negde drugo u svetu, kako živi i koje će pare imati. Pritom, sa svakog našeg takmičenja ovde, dakle pre nego što odu negde drugo, već se u svetu prave ovaj dosijej o mladim ljudima. Dakle, ovaj naš koji ih pobjedi na bilo kojoj olimpijadi, na nekom balkanskom, na drugom, o njemu već prave dosije gde, šta je postigao, gde bi... I u pravom trenutku stupaju i nude mu da studira ovaj ili onaj fakultet negde napad. Jesi li kako ćeš ti detetu objasniti da on treba da ostane ovde, a nude mu Cambridge, recimo? Ili nešto? Ti možda mu objasniš da treba da budeš patriota, on kaže da ću završiti pa ću se vratiti. To ti je teško kad ti osjetiš. Znam, to je onaj tužni deo od svega toga. Ali zato, pazi da ti roditelji imaju nešto malo više, da oni malo više zarađuju, pa da mogu da obezbede detetu neki solidan život, pa da mu ne bude baš ni toliko krivo što čeka do onog trenutka kada može da se iskaže, pa ajde, ali nažalost to nije tako. Ali ja uvek polažem, ja recimo moji sinovi, oni su mogli, pošto su odbojkaši, igrali su Superligu i sve, oni su mogli su da odu sa tim, da pokažu tamo kasete i da besplatno se školuju u Americi. Zašto nisu? Pa nisu, zato što su voli ovde, vole svoje društvo. Njegove dvojica drugara su otišli. Oni kažu, oni njih više ne prepoznaju. Oni su bili ovde, oni su samo u svetu biznisa. To je samo se priča o parama, o kreditu za kuću. Ovi kaže, mi Hizorovi skandaliju, kaže, on je davi celu noć, koliko mu je kredit, šta radi, koliko radi dnevno, ima psa, šta, koliko izgleda. To je neverovatno. Sad ti imaš, verovatno, nečije mentalitetu to pogoduje, on to može, ima niko i ne mogu. Ali znaš kako, ali opet imaš neki uzraz kad te uhvate na brzaka, nude ti pare, imaćeš ovo ili ono, i ti odreš, zaletiš se i zaboriš na sve ono. Ja sam pisao jedan tekst za Dugu, negde pred rat. Koliko mladih ljudi tada koliko je odlazilo, to je odliv mozgova, tako se neki zvalo. I onda sam stavio na papir koliko košta školovanje jednog studenta. To mi mislimo samo što ti plaćaš. Školovanje jednog studenta, to su i plate profesorske, i koliko je ulaganje, i zgrada, sve živo, koliko te košta ta laboratorija, nekde drugo. To su fantastične sume. I onda ti uzmeš koliko s time što ga uzme Amerika, recimo, tebi tako, koliko je ona uštedila, jer nije dala istu toliko sumu za školovanje svoga. I kad to napišeš, ja sam tada izračunao, bilo je tu u naslovu, to je veća vrednost nego tadašnji dug Jugoslavije koji iznosi. Koliko se izgubi na tome, koliko mi bacimo na taj način, dakle, školovati nekoga i pustiti ga. A tu je cifra, ne ulazi ono koliko će taj doprineti svojim radom. To je neverovatno nešto. Ali pazi, to su ti, do nek počne na taj način da se razmišlja ti onima koji stvarno nešto znače da im daš pare. Prvo jedno vreme je bilo, gradili su se stanovi za mlade naučnike. Ne znam zašto se stalo sa tim.
ti moraš da mu, ako mu daš osnovne životne, da on ne, pa kako može neko da stvara, iako je umetnik, naučnik, ajde da ne govorim i neko ko se bavi nekim običnim poslovima drugim, dok ti sediš u iznajmljenom stanu, razmišljaš šta ćeš da jedeš sutra. Da li, pa koliko imaš ima svojih prijatelja koji su u tvojim godinama nemaju dece, tako? Kaže, ja ne smijem, kaže, kako ću da ga obezbedim, još nemam svoj stan, ja ne znam da li ću moći sutra, da li ću dobiti otkaz. Da. A ono najgore, znaš, u bankama... Nesigurnost, da, bazična. Da, u bankama, ovim privatnim, devojke potpisuju interne ugovore. Šta to znači? Interni ugovor da se neće udati u narednoj godini ili da neće roditi u narednoj godini. Dakle, ono će kada uzme, hoće da ima, sigurno da je sigurno za dvije godine. Pa ako ostane sljedeće dvije godine, da će tap, jer hoće toliko ulaže, bar može dvije godine da je koristi. I to bi već zahtevalo zakonsku regulativu. Jeste, ali pazi, ovdje su svi preplašeni. Pa zakonske regulative su ti svude. Ja znam 3-4 televizije u Beogradu, sve imaju interne ugovore. I ko smije od njih da se žali kad su svi vlasnici televizije povezani međusobno? Ti se žali, nikada se neće zaposliti kod neku drugu. Jer ti onda otkrivaš sve što se radi u njegove televizije. Ja to govorim samo na skučnom primjeru, a tako ti u svim velikim filmom. Dobro je da su u jednom trenutku blizanci izneli ideju, odnosno zahtev da idu u inostranstvo. Kako biste se vi postavili? Pa moram da ga pustim. Ja moram da... Pa šta bi mogu da uraditi nekome ko ima 17 ili 18 godina koji će razmišljati svojom glavom? Ja bih pokazali... Najgore bih da mu kažem da ćeš ostaviti što ja to imam u same, to je glupo. Ali ja bih mogao bih nečim, kao što ja tvrdim, da mi stalno idemo na bolje. Isto ne može niko da me uvedi. Ja neću sad da ulazim u analizu političke situacije, da li to malo brže i ko je kome smetao da se ide brže, to je apsolutno nebitno. Ali laže svako ko ne kaže da nam danas nije bolje nego što je bilo juče, a juče bolje nego prekjuče. Mislim, to bi samo može neko ko je stvarno altruista, pa ne altruista, autista, da pa ne vidi to. Ali pokušam da im objasnim da će ovdje ipak nešto da se promeni, da čim dolaze strana ulaganja da se tu nešto menja. Ali problem je veliki što imamo mi hipoteku, su više zaposlenih nego što može da podnese ovaj privreda koja proizvodi, koja u stvari stvara novac za nova radna mesta. I kad sve to zabereš, treba sačekat 10-15 godina da ta privreda stane na noge, proizvodnja, ne privreda da ne govorim tako, nego proizvodnja, dakle do ulaganja počne da se vraćaju u neki drugi način. Vidim da se ironično smeškaš, ali to je tako. Pa malo sam skeptična. Pa jesi skeptična, ali... Skepticizam dok nas dovodi. Mi se stalno skeptik biti, mi smo toliko dugo skeptični, ima jedan vic koji nije za televiziju, ali eto, svišće ću ti ga poslati. Doktor optimisti, pesimisti. Koja je razlika? Da se razumemo, mislim, ja bih odvojila skepticizam i optimizam. Ja sam optimista, znači nepopravljivi, apsolutno. Ali ono, a šta ako? Pa ne šta ako. Možda je to više... sam dopustila da deluju neka mišljenja iz okoline, mada se trudim svim snagama da podignem ljude i ta malodušnost je u stvari ono što... Ti tako imaš lep osmeh, a da ne smeš te na televiziju, oni su ovim grlnim glasom, to nije baš za televiziju, ono... Ali dobro, ali mislim, osmeh danas mnogo znači. Znači. Osmeh, zahvalnost... A ti da kada vidiš nene pa vidiš tri ovaj... kioska ili kao što zove tezge, kada odiš na pijacu. Otićeš tamo ne gdje je bolja roba nego gdje je nastavljena prodavaca, tako? Čim vidiš onoga, pusti... Čista psihologija. Čista psihologija. Čista, da. Pa ne ima, pa svuda u svetu, svakoj firmi velikoj te nauče da prodavac mora da bude nastavljena. Jer on je zbog tebe došao tu, a ne ovi naši koji prima samo platu, kaže nikad ne možeš tako malo da me platiš kako ja malo mogu da radim, što je nekad bilo. Šta je kad ti kaže, čekaj, pomogu. Pa ja sam došao da ostavim pare tu, tako. Evo, dobro. Emisije? Pa ja radim onu jednu emisiju kod kuće koja ide na satelit i ide sad i na Pink 3 subotom u 17:30. To je emisija koju radim u mom stanu i pravo ti kažem, uživam ja dovodim ličnosti koje ja volim. A to su? Pa to su sve top ličnosti. I sveta glume, književnosti, pisaca recimo malo i novinara. A pisci i novinari su najbolji sagovornici. A naravno, ako ne uzmeš one pisce koji su umišljeni, znaš, pa misli da menja svest, ali nego one koji su blagogoljivi, a posebno ako bi zašli iz redova novinara, znaš, novinarstva, onda to lepo i lako ide. Nego ja sam sad
sad sam ono u nemiru nekom, čekam sajam knjiga koji je u oktobru se ja predao novi roman, znaš, pa to mi je ovaj, novi roman sa istim junakom, pa onda očekujem. Kako će se zvati? Zvaće se Pasoš za nebo. Mada sad nešto kažu da postoji neki naslov, isti je takav bio, to nema veze, pa su stavili su Viza za nebo, ali Pasoš za nebo, ali to je ovaj... Jel ti govori nešto to Pasoš za nebo? Govori mi, ako povežem sa onim prethodnim nazivom Zašto Bog nema auto, pa sad Pasoš nema za nebo, veze. Ne znam kakve su to asocijacije. Pošto kod mene uvek imaš ovaj, kod mene dosta ima priča o državnoj bezbednosti nekadašnjoj i sadašnjoj. Pa nekad, ako se sećaš, nekad su ovi momci dobili po 10 pasoša da ubijaju po stranim zemljama. Ali dobro su znali da taj pasoš ga vodi posle gore, neće završiti. Da. E, ali sad u toku ovog rata, pa i danas, ovi članovi zemljanskog klana, mnogi su pohvatani, dovedeni su iz Hrvatske. Dvojica, recimo, tamo jedan od njih ubio jednog drugog. A imaju pasoše Hrvatske, Bosne, Slovenije ili drugih. Znači, sve ono što se događalo nekad na nivou Evrope, sve je spušteno na niži nivo. Ko im daje? Država im opet izdaje. Kako? Zašto? Kakvi su oni saradnici policije? I onda sam imam tu jednu priču o trgovini ovim relikvijama u toku rata, kako su sve trgovali. I ono sve što ne bi smio u tekstovima da pišem o vlasti, o ostalo, mogu da stavim u knjigu. Kažem, to je literatura. Znači, faktički to delo neće biti ovaj nastavak prethodnih. Pa ne, nijedna meni nije nastavak prethodnih. Pa nije, ali imamo lik Novaka koji se... Novak je glavni junak, da. On otkriva, dakle, to je jedno ubistvo u noćnom klubu i on dolazi i rešava taj, i taj momak koji je ubijen, ima tetoviranog belog anđela, znaš, ovde. Ej, sad ide priča, zašto je taj beli anđel tu, šta on znači, i, ali onda ga ubijaju, on kaže, ja imam neke beleške koje će promeniti istoriju. E, gde su te beleške, koje su to beleške, sad počinje potraga ovaj za tim, i beli anđel sve vreme treperi, tako da imam, bio sam u manastiru Krka u Hrvatskoj zbog tih nekih stvari, u manastiru Benkovcu, naravno išao su mi leševu u našu Ostrog i ostalo, tako da imam celu ovu priču. Ovde imam jednu seks aferu unutra, ovaj, podvodi devojčica političarima i ono što ne bi smeo u novinama, a što se događa, ima tamo, što kažem, izvinjam se, to je literatura. I ta je baš dobro napravljena seks afera unutra. Tako mislim da će, već, pošto moji stavili najavu da izlazi novi roman, ovaj, već ima reakcija kad će i šta će, mene zovu neki, ovaj, ne mnogo naravno ljudi na koji je video, pa šta je da mu objasnim, kažem, sačekaj pa ćeš videti. Za sajam knjige, znači, kraj septembra, početak oktobra će biti ovaj promocija. Ali je jako interesantno kako držite tempo. Neko godinama ne napiše knjigu. A kod vas, čini mi se, kad god se vidimo, to su još dva izdanja u međuvremenu. Prosto, šta me interesuje? Interesuje me pitanje inspiracije. Ja inspiracije imam puno. Naravno, neko će reći, ovaj, to nije prava literatura, ili to moglo da bude bolje, ili to je žanrovska literatura. Ali imaš ti ljude koji pišu sporo i dugo premišljaju šta će... Imaš ljude koji pišu brzo i lako. Ja sam jedan od tih. Brzo i lako, hvala Bogu, ovaj, inspiracija mi ne nedostaje, pošto sam bio novinar, bavio se tim istraživačkim novinarstvom. I sad sve ono što je, danas ne mogu da radim, a i nisam više novinar, jel? Bavim se ponekad, pišem kolumne. I što ne rade današnji novinar, to je istraživačko novinarstvo, ja sam to dao mom glavnom junaku. On je sad znači, među ostalog, i novinar i detektiv. I ja kroz njega u stvari živim neki drugi, a to je moj alter ego. I sad ja uvek imam tu neku istinitu priču sa istorijskim, religijskim podacima koji su apsolutno tačni. Imam taj thriller koji je smišljen. Dakle, ovdje je thriller gde je sakrio on tu, te beleške. I sad kroz to, kroz potragu za tim beleškama i prolazimo ih kroz te manastire, kroz našu istoriju. A pritom je sve vreme urodnjeno ovo danas. Imaš te ministre, kurvare, što bi se reklo. Imaš ovaj, imaš korupciju unutar vlade i ostalog. I onda se napravi ta neka sprega i onda na kraju te čitaoci pitaju, izvini, a šta je tu istina, a šta je mašta? Ja uvek kažem, istina, istorija i religija, a mašta je samo triler. A kad pogledamo, znači, taj deo vašeg stvaralaštva, knjige, emisije, koliko ima elemenata i na jednom i na drugom polju ili da kažem elemenata, možda posledica, uslovno rečeno, mada ni to nije prava reč, rada... U novinama. I u novinama i u biserima. Pa to je novinarstvo vrhunsko biseri, po mene. Za razliku od mnogo čega drugog što radi na televiziji, zabavno-muzičke emisije, to su čisto voditeljske, ono pitanje onako.
Biseri su prava novinarska emisija. Dakle, prvo istraživanje veliko i dugo sa likovima s kojima ćeš razgovarati i ne smiješ da dozvoliš da te on laže i da te uvuče u nešto. Dakle, moraš da znaš temu o kojoj pričaš dobro. A naravno, nepoznatoj ličnosti nećeš reći da laže, već digneš oboru. Onako, nešto, kao da staviš gledalce da vidiš. Kao malo pre kad ste me pitali što sam skeptična. Pa nije baš tako. A da recimo, ako je poznata ličnost u biserima bila, ja sam uvek govorio, a na jednosti izjavili nešto sasvim drugo. Znaš. Drugi recimo se rekao, vi sada lažete, je li tako? E, to su destane. Pa sve ovo što radim, meni četiri su knjige izašle iz bisera. Jedan pozorični komad, govorne predstave su, govorne, da se tako kaže, čitajuće probe su počele pre dva dana. Ovaj, glavni ulog su Ivan Bekjarev, ova, Danina Jeftić i ovaj, Igor Damjanović, koji ima i ovde film Igra u tami. Dakle, vidjet ćeš kako igra čovjek Albanca Šiptera, to je fantazija. Inače, član ovoga pozorišta, Prištinsko pozorište. A inače, to je momak ako gledaš Pele Brate, on se pojavljuje sad igra ovog Maneta, ovaj, to je ovaj, Ćelavir, evo on. I to je jedna, zvaće se reality obračun, ali nema veze sa reality, je samo povod neki za ostalo. I to je jedna onako gorak obračun sa današnjicom. I imamo, priča počinje tako što jedan kriminalac upada, nije kriminalac uslovno, ovo društvo ga napravilo takvim, upada u stan devojke s kojom se muvao dok je bio u realityju. I tek u 7-8 minutu saznamo da iz kupatelja izlazi njen sponzor, matorac od 60 godina. I sad je tu sve vreme, pištolji idu iz ruke u ruku, obračuni njihovi, ko su, šta su, ispovesti i tako. Opasno izgleda, a obično što je napravljeno su unutra 2-3 spota ovako. Tako će biti lepo. A kad reći spotovi, ovaj, moram se pohvaliti s trećim sinom da nismo radi u Sloveniji. Sad je vrti se, ovaj, mislim možete ga pronađete, posle zove se Taekwondo himna. Pod Taekwondo himna. Dobro. Napravljena muzička himna i on je pisao reči, a Viktor Savić, Ivan Jeftović, ne znam ko već na treći, govore, repu ispod, govore o sportu uopšte. A muzika je, Kobac je radio, to je fantastična muzika, znaš. Vidimo dosta pregleda ove već na YouTube, znači Taekwondo himna i gledalcima, ne moram da gledaju ovdje da ćete vi naći ili ne, a nek potraže na YouTube-u, fantastična pesma. Baš ću ja da pogledam. Njega zaboravih malo čas, pitam samo za Blizance, Sloveniji. Apropo knjige, da. Kako sam gajio Blizance. Njemu izašao roman ovaj, prošle jeseni na sajmu knjiga, zove se Crni hrast. I knjiga malo ima ovaj, slovenske mitologije. Sin je to napisao. Da, Dušan. Slovenska mitologija tu i počinje ovaj, pričom o dečacima koji imaju grupu svoju koja se zove Eskadrila i oni po ovim maštaju kako lete po krovima. Ovaj. Beogradskim jednog dana u vreme bombardovanja u jednoj kući srušeno je nađu dnevnik iz 19. veka prvog srpskog policajca. I čitaju taj dnevnik i vide da se ponavljaju ubistva danas na isti način prema tom dnevniku. E, i tu počinje priča. Mislim, to je ono između trilera, horora i tako, znaš. Je li bilo malo neke kritike, recenzije od strane tate? Imao je kritiku s moje strane. Ja sam recimo računao da treba malo sabije prvi deo koji onako sad te povratite u detinjstvo i jedno dođeš, bum, uletiš u horor. Mislim da je trebao brže da dođe do drugog dela, a on smatra da ne, zato što je njegovo detinjstvo i naravno on je osjetljiv prema tome. Ali knjiga je jako dobra. Crni hrast se zove, može u Laguni nima, knjižarama se kupi. Kad smo kod knjiga, hoće li biti u Nišu vašeg predstavljanja? Znam da svake godine smo predstavili, potpisivali, a i volili su ljudi da dođu i da vas vide. Pa ne, ja sam bio, išao sam danas u knjižaru i zamolio sam da mi jave. Ovaj, javili su mi malo pre, kaže, nisu još odlučili koji dan. Ali vjerojatno, evo, ja ću zamoliti vas na našoj televiziji, pa će oni reći. Ma da tamo dođu, to će biti vjerovatno utorak ili sreda, ono u 6 sati. Oni koji imaju knjige nek dođu, ne mora da dođu taj dan zbog toga da bi kupili knjigu. Ako imaju knjige, ako su ih kupili, nek dođu da potpiše, popričamo malo, eto, o čemu smo pričali. Da, i prethodnih godina je to bilo onako jeste, nije jako... Nije to gužva, znaš, nikakva, ali to dođu ljudi koji vole da vide onoga čije knjige čitaju. I onda neko dođe ovaj... Pa nije samo to, ne možete o sebi da govorite kao autoru koji je, recimo, neko anonimno ime i prezime. Pa dobro, zbog televizije žele da... Pa jeste, vole ljudi da se slikaju. Znaš što im ono čuveno, vole ljudi da se slikaju sa poznatim. Ovaj. Danas taj selfie je postao nešto i... Ja volim zašto to, ako njemu nešto nekome znači, može. Ovaj. Ali, znaš što ima neko... doživio sam jednom
Bio sam, imao sam književno veče u jednom gradu u Srbiji, u Gradištu, evo. I onda smo otišli uveče u restoran, ona je tako, tu je bila direktorka biblioteke, tada je jedna peša žena, pa malo se ono bilo veselje. Odjednom počeli smo se slikamo, one da se slikaju uz jednu dunju, u drugu dunju, malo onako, jel? I onda počeše ljudi da dolaze da se slikaju njihova deca samo. A onda je kad je krenula, ajde krenula, znaš. I onda je prilazi jedan momak, vidio sam su dva para sedeli u ćošku, jedan momak kaže, da li biste se slikali sa nama? Kažem, ne, prvo, dođem za njihov aslac s jedne strane i slikam se, zagrlim se i sada oni stoje, znaš, a još dvoje imaju tamo. I ja čekam se, ko veli može doći. Ona kaže, ali mi nećemo se slikati s vama. Kaže, dobro, nema problema. Kaže, ali ko da me lupio šamar, ko da se ja sad nanesi. Ja sam ustao, prvo mi kvare moju privatnost, jer ja sam ustao večer, da sam došao sam i tako, ko da te pljuno. Je li ima još nekih? Ima divnih stvari za prepoznavanje. Pazi, ja volim stajem svima, znaš. E, to sam htjela da pitam. Stajem svima sam. Ima jedan, stalo sam je neki bio, tek sam vidio u koli me da on malo popio, znaš, išao sam iz Užice. I on je stalo ovako gleda ispod oka, znaš, i sad izlazi u gornje šetolje, izašao i drži vrata onako i, pa ja ne mogu da krenem sad od njega. Kaže, meni, ja tebe znam, jedan na jedan te znam, kaže. Kaže, dobro, znate, ba, sad je otvorit. Ja mu kažem poslije, ma znam te više, mi kaže, pa dobro, kaže, znaš me s televizijom, kaže, ma kaže, nemoj da me zezaš, znam te sigurno. A je li bilo još takvih situacija? Sigurno jeste. Pa ne, on je bio vjerovatno u stanju, u pripitu, vjerovatno mi isto me zna na Dinska Fane. A najlepšo sam bio s jednom ženom, 85 godina ima starija. I ja i supruga izlazim u jednog stana kod komšije i sad ona čula moj glas, prepoznala glas. A sad ja da li imam prepoznati ili ne, ne znam. Jao, ja sam vaš ljubimac, kaže ona. Ona je moj ljubimac. Kaže što ja se volim, ja sam vaš ljubimac. I moja žena padne preko gelendera, jedan sam se spasio, jedan sam nju spasio. A jednom, isto tako, jedna žena ulazi u kola i sad ja vozim, a ona me vidi i spušta se ovako, vidi, pozna se me. Kaže ona meni, ali vi mislite da ja ne znam da ste to vi? Jeste čula najlepšu formulaciju? Ja umalo nisam udario čoveka u kolima ispred mene. Kada mi, jok, ti si. A pre mene. A znam da je bilo i nekih situacija i gafova i kod dece vaše. A ne, oni mene, pošto znaju da sam ja na to, znaš tako, hoću, autogram hoću. I onda kod njih u školu i onda oni znaju da sam ja ocepio s ljudima. A kako su se nosili sa tim? Pa ne, pa sad ću ti reći, pa zafrkavao se, pa i sad ja kad ih pozovem telefonom, oni matori, pošto imali negdje utakmicu, on viče s druge strane ovdje, ej ljudi, nećete mi verovati, zove me Vanja Bulić. Neka doći stikmoći. A to je bilo u školi i onda pobegnu i viču, ej, hoćete nas ćale da vam deli autograme, znaš šta. A drugovi, drugarice, to nekako... Pa ne, nije, sad je normalno, pošto je kod njih, oni su sportisti, kod njih je stalno gužla i onda svi njihovi drugovi drugarice mene doživljavaju kao vršnjaka, malo te neko njihovi. To nemaju... Sad je već to drugo kad imaju 30 godina, ali... Pa isto je bilo, zato što je stalno puna kuća i oni su mene doživljavali kao nekoga koji je tu iz sporta, znaš. Pošto sam ja visio stalno njima na trenizima, sam smatrao, znaš šta, kad neko dete ne interesuje škola, moraš da mu nađeš interesovanje. Kad smo već interesovanje našao u sportu, bilo ako izgubiš i tu kariku, onda se ga izgubio skroz. I tako da su oni završili više trenerske i difove, još jedan ima dva ispitna difove i sad su selektori i treneri. Ali da recimo da ih tu sam digao ruke, od tada sam ih pušao da idu sami na treninge, pite Boga da li bi išli. I oni su sve u životu, sve da mogu da zakasne, da ne odu, ali su samo na trenizima uvijek bili. Znači da su pronašli u nečemu što vole i znaju da rade. Tako da, meni je žena često govorila tada, šta sad ideš tamo visi, da krenem slađu ako ih izgubim ovdje na ovom sportu, ja si totalno izgubio da se keče u školu, ništa ih ne interesuje. A ne možda budeš dobar sportista, nisi inteligentan, nego smatruju, mi smo u ovome, ovo nas drugo ne interesuje. Međutim, danas da vidiš kako i sad, kad vide da im fale neke rupe u obrazovanju, pa kako čitaju ono što možda da su pročitali svoje vreme, u svoje vreme ne bi. Pa recimo, ja sam sinovom starijem koji radi sad i živi u Sloveniji, ima tamo sad je radio za državnu televiziju, ako ste gledali u tuđim patike, Maca Stojanović sa osam sportistima. To su oni radili, svima imaju radio ove scenarije. Imaju produkcijsku kuću Videostroj se zove, napravili su tamo i rade i za naši radio u Sloveniji, baš za najveće televizije i najveće projekte. I sad, kad on dođe tu, počnemo i pričamo samo o televiziji, znaš. I sad mi je, jako mi je bitno što je on tam, jer on mene pozove, znaš, isto da se savjetujemo.
onda ga oni zovu zbog sporta, smo vezani za neki drugi način, sad više ne znam ni ko je, ko, ni gde, pre neki dan ja ih računam ovako. Jedan je u Sloveniji, nazvao je krenuli za Grčku, ove igre u Zagrebu, ovaj treći ovdje na Balkansko prvenstvo, decu. Pa krenem, pobogu, šta nam je sa familijom, samo smo na vezi, znaš, ali dobro. Dobro, dešavaju vam se lepe stvari. Pa lepe stvari, samo što nema unuka još, vidiš. Pa dobro, ne kasne mnogo. A nemoj, ovo ima... 32 godine, jel tako? Ovo ima 40. Ko? Najstariji duša. A najstariji 40. A da, ovi su bliznice. I ima već jedan razvod. Ima devojku, što bi rekli. Pa onda bi trebalo da utiče. Pa trebalo bi, to mu ja kažem. Kako je vaš brak opstao? Sad ja to moram da pitam. Prosto me to, mislim da u prethodne dve emisije. A sad ovako, izgledat će sad ovo... Kako ta slađa prosto... E sad ću ti kažem ovako, izgledat će ti malo... Je opstala sa vama. Samo će izgledati glupo, ali nije. Prvo što ja imao rock sastav nekad, od 16. godine. Ja sam se strašno živeo uz muziku. Ko nije, recimo... Ja mogu zamisliti kako je ovim poznatim. Mi smo bili najpoznatija grupa na ovom, ali veruj mi da smo, ko dođe na igranku, da su momci iz orkestra mogli da biraju devojku koju hoće. E to je neki odnos, devojke vole moć, to i sama znaš. Bez obzira, u tom trenutku tu su najmoćniji i najviše znače oni tamo, ali tako. Znači, ja sam prošao to nešto što je odnosno. Onda sam prošao baviti se sportom i igrajući, savladao sam i to, znaš, nešto u borbu protiv treme, recimo, ili ostalo. Onda sam se ženio u 28. Stvarno sam, ne samo da se hvalim, nego sam prošao jedan lep život, zabavljajući se, imao sam devojaka, zabavljao se i oženio se u 28. godini. Pre toga sam zabavljao 2,5 godine sa njom. Ako neko sam u 28. godini se oženi i 2 godine bio sa nekim koga je dobro upoznao, a pre toga imao neki lep, onako, ne kažem bura, nego normalan život. Onda je sasvim u redu da je odredio da s nekim bude tako dugo. Ja recimo, bio sam u jednoj emisiji o ljubomori i onda ja kažem, ovo je pogrešno si mi izabrao, kaže, ja nisam ovaj ljubomor. A onda pa kaže, nima žena, tima, ja idem, čak kako su bili blizanci, ja vodim jednog na jednu stranu na drugog da bih radio. Recimo uveče, ona možda izađe, kao, ja nikad nisam pitao gde ideš, mogu samo pitan kad će se vratiš, otprilike da ne bude ono, u koje vreme otprilike ili tako. I ona, to su mi rekli njene drugarice kada je slavili skoro neki 40 godina braka su imali, kaže, rekla nam slađa da ti nikad nisi pitao, kao u jednom trenutku kaže, pa on mene nikad nije pitao kad ću gde ja idem, ako sama ne kaže. A to ti je neka stvar poverenja, valjda sazriš do toga nekog trenutka kad si se oženio. Mislim, je glupo za imati troje deće. Zamisli ti, ja ne mogu stvarno shvatiti ljude. Ja znam da možda te zvekne, imaš udar groma, zaljubi se čovjek. Ali treba sesti onda i staviti nešto. Ko će zbog toga da izgubi sve, ko će da dobije? Nemoš ti imaš troje dece da se igraš tuđim životima. Ja znam da ne treba neko ni da pati, pa da počne da kinji onoga drugoga, znaš, zbog toga što ne može da ostvari nešto što mu se dogodilo. Ali opet, ne može uvek da, posebno kod ljudi koji su nekim ozbiljnim godinama, ne može uvek da navlada samo emocije i srce, mora i razum da postoji. Uvek ti je, i svaka ljubav je spoj razuma i emocija. Ako je samo emocija, to je onda zaljubljenost. A ljubav podrazumeva viši oblik, mnogo. Dobro, ali kod ovog pitanja čula sam vaš stav prema tome. A moje pitanje je otprilike se odnosilo na to kako je slađa izdržala. A šta je mogla da izdrži kad smo imali stalno zajedno? Isti javna ličnost, pa zabava miliona, pa biseri, pa knjige, pa promocije, gostovanja, programi, šta ste sve radili u svom životu. Pa i ona imala neki normalan život pre toga. Nije ni ona ušla kao suvo dete u brak. Kao deti iz obdaništa. Prema tome mi smo bili ostvareni ljudi, zaposleni, ona je već dobila tada stan. Znači neko ko sad će ulazi, ali bez tog poverenja i onoga druga, pazi, ti možeš ceo život nekoga, jao šta radi, da li je izašao s nekim, da li je otišao. Ja, možeš normalno, nas dvoje smo, imamo troje dece i mi se volimo. Sad je normalno da ja izađem i ovde, ja sam 8 dana, ona je sad u Stokobanji kod svastike. Kod njene sestre. I neće doći u Niš. Pa ne, kaže, zašto njoj je lepo tamo? Meni kaže, zvaću te jedan dan kad budemo pravili riblju čorbu, kaže, bit će mnogo dobro. I ja ću dođem tada za riblju čorbu. I možda će doći na završno večer, ono, zbog, će biti lepo, bit će dosta glumaca. Ja strašno volim da sedim s njim u kafani, ono, fantastično peva i upoznao sam u kafani, znaš, i ono, voli da igra i tako. Pa eto, ali dobro, šta da se radi. Baš lepo. Ovaj deo priče je baš bio poučan za gledalce. Dobro. U današnje vreme, kada su poremećene neke hijerarhije, moralnih, etičkih vrednosti i kada... A ne, ali nije lako danas, pa mi smo živjeli u neko mirnije vreme, kada čovjek mnogo normalno se razvija se u onom, u smislu ne samo u obrazovno, nego razvijaš se, dakle, ti u školu i ostalo i razvijaš se kao
kao ličnost, razumeš? I onda dođe do trenutka ako normalno proceniš i dođeš do trenutka, naravno, sve to lutrija. Ti možda opet da bude mačka u džaku, tako. I s moje i s njene strane, ali nisu sve priče iste. To je. Ja imam sreću što je moja bila ovakva. Je li život bio život preko reda? Pa, kad se osvrnete? Pa jest, pa mislim da je sve išlo na, kako treba. I sve u svoje vreme? Jest, sve u svoje vreme. A na kraju smo čuli i recept za sreću. Jeste. Pošto... Ne, prvi recept je da moraš da veruješ onog s kim si. To je prvo i osnovno. Ako nema poverenja i ne veruješ onoga druga, bolje odmah poći. Ako tebe celog života taj crv sumnje, onda nemoj da ubijaš i sebe i njega. Brate, nađite način da potražite nekog u koga nećeš sumnjati. Slažeš se? Nije lako, ali je pravi recept, znamo, kusila sam na svojoj koži. Dobro. Tako da, znam dobro o čemu pričate. Black Marathon, parfimerija za vas i svake subote za moje goste. Opa. Mali, skroman znak pažnje. Pa pazi, ali... svaka pažnja lepa znači. Jeste. Pazi, ja smatram recimo da nema veće pažnje žene nego doneti od cvetića. Pa makar ga ubroić kroz zgradu. Ja znam da daš te cvetke koji ide ovako, tako? Jeste. Pa da. Jeste, pa, eto. Viš... I parfimerija Black Marathon iz Mamile. Jeste, jeste. Vaš osmeh. Jeste. Ja im se zahvaljujem. Ulica Obrenovićeva i ulica Voždova. Telefon 520-443. Svake subote brinu o mojim gostima ili, što bi Vanja rekao, izmame osmeh na licu svakom mom gostu. Akcije letnje još uvek su u toku, a o njihovoj ponudi možete saznati i putem Facebooka, pogledajte njihovu stranicu, informišite se šta je sada aktuelno u ovim parfimerijama. Kada je reč o izgledu, butik Tiha, City Passage, lokal 45 i novi lokal, mada više i nije nov, lokal broj 13, podzemni prolaz, ulaz preko puta tržnog centra Kalča. Letnja garderoba je još uvek aktuelna, kolorit bogat za dame od 7 do 77 godina. Ako se pohvalite da ste gledali ovu emisiju, dobit ćete i 10% popusta, a popust letnji, odnosno sniženje, je uveliko u toku. Obuća Femisa, veliki izbor ženske obuće, cene povoljne, adrese sledeće. Novi podzemni prolaz, lokal 22, stari podzemni prolaz, lokal 33 i radnja u tržnom centru, Kalča u prizemlju, lokal A05. I kod njih je... možda na izmaku ova letnja kolekcija, novi modeli kad stignu, ponuda, kao i svake godine u Femisi, ne možete prosto odlučiti šta da odaberete i čime da se zadovoljite. Zahvaljujem se Femisi i celoj ekipi koja je zadužena za moj izgled. Vanja, ja znam da ćemo se videti opet u ovoj emisiji. Sad ti kažem, da si rekla od 7 do 77, to je bilo ovaj slogan zabavnika. Znaš kako im je sad slogan? Kako? Od 7 do 107. Vidiš kako se promenio život. Pa menja se i životni vek. Mogu i ovdje da kažu od 7 do 107. Za dame do 107. Da ne preterujemo. Pa neka poruka za kraj ove emisije. Ja znam da ćemo se videti opet u mojoj emisiji. Pa prva poruka da obavezno idu na finski, ovdje je njihov festival. Ovakav festival ne postoji u svetu. Festival koji posvećuje umetnosti glume. To je jedan jedini na svetu. Iskoristite dakle i tvrđavu i propratne manifestacije. Idite. A poruka u životnom smislu, ja sam ovaj bio, ono to sam rekao i prošli put, tiha reka vre groni. Dakle, ne zalećite se, dobro promislite o svemu. I polako doći ćete do cilja, jer pazi, žurba može da ti dođe toga da se sapletneš i da padneš ispred samog cilja. To je lekcija koju ja tek sada savladavam, sa 37 godina. Opa, imaš toliko? Toliko, da. Ja ne krijem godine. A da li one kriju tebe? Sad. Nije, dobro izgledaš, ne kriju tebe. Hvala puno, Vanja. Hvala tebi. Bio je ovo Vanja Bulić u emisiji Život preko reda. Biće on opet gost u ovoj emisiji. Za robot. A ovo je bio Vanja Bulić, treći deo. Hvala vam što ste gledali emisiju. Vidimo se za 7 dana. Svako dobro. Prijatno.